Zanima me. Dobro, ne mora kod mene sobe, evo vidi. Hoću, sve mi lepo pokaži detaljno. Pod kakvim si ti stresom, uf. Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu idemo da kupujemo popite. Ja sam vidjela da su mi mnogi od vas pisali u komentarima da žele da vide ovaj video kako se igram sa popitima, kako ih kupujem. Ali moram da vam kažem da ja nešto nisam bila baš zagrana za to, ali pre par nedelja mi je jedna devojčica poklonila ovaj šareni popit i ja sam se toliko zarazila. Mi sada idemo da kupujemo popite, a vi lajkujte ovaj video, prijavite se na moj kanal i krećemo. I evo, idemo da vidimo kakav izbor ima, jedva čekam da vidim koje sve oblike imaju. Pišite mi u komentarima da li vi imate neki popit i kakvog je oblika. Ovi su u obliku kvadrata, u obliku srca, kruga. Imam i ja ovakav, ali u obliku kruga. Ja, ovi su mali, ali ovo u paketu i moram čitav paket da kupim ako hoću, a baš su lepi. Evo, ovo je zanimljiv, ko stiže? Ja, ovo moram da kupim. I evo ljudi, gledamo i tražimo, ali slab je izbor, ne znam šta ćemo na kraju da kupimo. Kupili smo nešto, pokazat ću vam kada dođem kući. Vuče! Vidi što sam kupila? Kupila sam popite, kupila sam puno popite i doći brzo kod mene u sobu da ti pokažem. Nemoj mi reći da si ti kupila te gluposti. Pa nisu gluposti, Vuče, ali sam kupila, ajde idemo kod mene u sobu da ti pokažem. Ne zanima me. Dobro, ne mora kod mene u sobu, evo vidi, kupila sam... Ne zanima me. Zašto te ne zanima? Zato što su to gluposti. Ne mogu da verujem da su se svi zarazili time, na što sve ljudi bacaju pare. Pa stvarno nije u redu, stvarno nije dobar, nije u redu. Sad ću sama da si, u stvari neću sama da si igram. Tata! Molim, Kiki. Ajde dođi da vidiš, kupila sam nešto lepo. Šta si sad kupila? Pa ajde dođi da vidiš, pokazat ću ti. Evo, dolazim odmah. To. O, da vidi tata šta si ti sad kupila, je nešto za jelo? Nije. O, pa što si ti to nešto ljuta? Pa jesam malo, na Vuka sam ljuta. Dobre na Vuka. Pa iznervirao me, rekao je da su glupi ovi popiti što sam kupila. Ma nema ono pojma, da vidim šta je. Vidite moju loptu što ja imam loptu, ja se igram. Vidite moju loptu. Pa dobro tata, da li ti želiš da vidiš sve šta sam ja kupila? Sve mi pokaži, ljubite tata, sve ću da pogledam. Jej, tata ti si dobar, najbolji si. Jeee. Sad da počnemo. Ovako, prvo imam ovu hobotnicu i ona je sa ove strane plava i kada je sa ove strane ona je tužna. A kada se okrene na ovu stranu, na ovoj strani je roze i tada je srećna. I ja kada sam srećna, ja ću da okrenem ovu roze stranu, a kada sam ljuta, onda ću da okrenem plavu stranu. Ali, pošto sam ja uvek srećna, ja ću uvek da držim ovu srećnu stranu na svoj sobi. Odlično, dajte meni da to pridržim. Idemo dalje. Onda imam ovaj popis, to je kao sveže padalice i vidi kako je lepo u raznim bojama i mnogo mi se ovaj sve... Tata, ti mene slušaš? Slušam, evo, imaš te popit i šta dalje? Tata, ti uopšte ne gledaš šta ja radim. Kako ne gledam, evo. Pa vidi, pokazala sam ti već dve igračke, nijednu nisi čula. Jesam, vidio sam onu prvu i ovu drugu. A šta je ovo? Pa to je popit. Pa nisi slušao, ajde sad slušaj. Idemo dalje. Ali ovo je mekano. Pa dobro. Ima ovo druge boje. Pa ne znam, ima u svim bojama. Da nije roze, da bude plavo i zeleno.
I onda imamo ovog bijelog dinosaurusa. Evo njega. Ružo! Da vidiš šta je Kiki kupila. Sad ću ti donesem. Pa stvarno nije u redu. Mama, da li želiš ti da vidiš ono što sam kupila? Pošto mi Vuka ni tato ne interesuje ništa što sam kupila. Naravno, dušo, šta si kupila? Kupila sam popite i razne igračkice, dođi da vidiš u moj sobi su. Ajde, jedno čekam. Evo mama, ovdje se nalaze moje igračkice koje sam kupila i biraj ko želiš prvo da ti otvorim. Pa recimo da želim ovo. Aha, ok, Šta je to? popit u obliku dinosaurusa i vidiš to ima u raznim bojama i to se ovako stiska. Čemu to služi? Zašto se to stiska? Pa to je kao neka anti-stres igračka i to je baš super. Pa zanimljivo. Nije loše. Onda ove sam već imala, ovi si sigurno vidjela popit. To sam vidjela, to si pokazivala u onom videu kada si snimala ranac na terasi, tako? Da. Onda imamo ovaj je moj omiljeni. Taj je lep. Da, to je kao zvezda padalica i mnogo je lep. Pogledaj, ovo je zvezda padalica i ona je u raznim bojama. Vidiš, ovdje se iz roze preliva u ljubičastu, pa ima rezedo, svetlo roze, zelena, žuta. I šta je poenta toga, Kiki? Ne razumem, šta radiš u stvari ti tu? Pa stiskaju se ove kao kuglice i to je kao neka antistres igračka. To si rekla i malo prema, da ne znam. Pa, moraš da probaš, ajde probaj. Da probam ja. Ne mogu da držim ovo i da... Ne mogu. Eto mama, jel ti se sviđa? Pa dobro, ajde, okej, da vidim što imaš dalje. Evo imam Samo skloni ovu zvezdu padalicu, molim te. Skloni da me ne dekoncentriše. Ovo je kao fidget spinner, vidiš može ovako da se okreće. A može i ovo da se stiska i na ovome. Tako da to su kao dve igračke izmešane u jednu. Pa slatko. Onda imamo još jedan fidget spinner, sada ću da ga otvorim, njega još sam se otvorila. A da uzmeš makaze, što misliš? Pa evo, otvorila sam na trvome. Dobro. To je isto kao fidget spinner. Da vidimo. I to se isto stiska i super je. A kako ti je na prasi tamo, šta je ovo? Pa to je, ja mislim, pas. Pa ćemo da otvorimo to, da vidimo šta je to. Evo ga. Čemu to služi? Pa to se isto stiska, isto kao antistres. Pa pod kakvim si ti stresom, crno dete? Pod kakvim si ti stresom? Stres, leči stres. Vidi, još i u ljubičastoj boji. Ljubičasto, dobro, ajde, kao ljubičasta boja. Vidiš, to može da se vrati u normalno Da stanje. vidimo. Fuj, ne bi se ja sa tim igrala, ne, meni to nije zabavno. Dobro, Kiki, koliko si ti to sve platila? Pa ovako, ovo sam platila 400, ovo sam platila 300, ovo 200, ovo 400. To si platila toliko? Kristina, toliko si platila to? Ovo ti je moj fidget spinner, otvori to. Kupiš lepo praline, otvoriš ih. Pojedeš praline, bombonjericu, okreneš ovo na drugu stranu i šta imamo ovde? Antistres igračku. Pa vidiš što je to? Aha, dobro je. To košta 100 dinara, Kristina. Si mogu da se najedeš, možeš da lečiš stres do mile volje. Čuj, platila 400 dinara, bože! Lepše. Ma kako je lepo? Može ljudi, pa mama stvarno pravi. Ovo može da bude pravi popit. Dobro.